Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli kod mene u moju kuhinju. Kao što vidite, danas metla kecelju ovu na tufne, što znači da će biti ozbiljnog kuvanja. I ako vidite neki rep tamo, i on zna da će biti jako dobrog kuvanja, veliki ručak. Naime, imamo ovde ovu gaspoju, možda je gospodin, ne znam, nešto visi, možda je gospodin. I sada nas zanima, od ovog jednog pileta, šta sve mi možemo da uradimo? Znamo da je svetska kriza, da je hrana jako skupa, da će biti još skuplje i da vidimo kako možemo da budemo najekonomičniji i da ovde napravimo 3, 4, 5 ručkova od ovog jednog pileta da možemo da provučemo. Idemo kao prvo na tranžiranje. Nije uopšte teško i nemojte da kupujete, već kupujte ako imate, možete, ali ako ovu celo pile kupite, mnogo vam je jeftinije nego da kupite samo batkove, recimo, ili samo bilo miso. A ovde imate tih stvari još koje možete da iskoristite za neke dobre ručkove. Znači, idemo da vidimo polako kako ćemo da iseckamo pile, pa ću vam ja približiti da vidite od gore to kako izgleda. Idemo prvo i najvažnije, su batačići, jel da? I to je i najviše cenjeno. Uzmemo ovako nogicu i odvojimo polako batačić, vidite on se skoro sam odvaja. Charlie je jako nestrpljiv, jer jako mu miriš i on voli sveže meso. Jel vidite? Znači, bitno je samo da mu ovu kožu, i bitno je u stvari najbitnije da imate dobar nož, jel da? Da možete to da isečete. I sad vidite ova nogica, ona se već sama odvojila. Tako, junapako, jeste vidjeli vi to bez obrazluka? Tako da možete lijepo unakolo da je odsečete. To vam je i batak i karabatak. Samo držite ovako za batačić i polako seckajte i osjetit ćete kako ono pušta svoje. Ne možeš, Charlie, ovo je za ljude da jedu. I sad, tu je bila ova koščica i pored te koščice samo lijepo odsičete i imate batak i karabatak. E sad, da odvojimo batak, on isto vidite kako ima to svoje. Znači, lijepo ga zasečemo. Ovako okolo, uvek držite lijepo ovako za nogicu i ono će samo da otpusti. Lijepo okolo obiđete. Važno ova kožica da se skine. I sad ono već prođe samo pored kosti. I evo, vaš batačić je tu. Batačić i karabatačić. I tako isto uradimo sa ovom drugom stranom. I onda smo veći deo pileta završili. Eto, vidi se ko je gazda u kući i ko ovdje održava red i ko ne sme da jede pilet, onako sme. Inače, ovaj problem imamo samo kad je meso u pitanju. Za ostale stvari se dobro slažu. Evo ga ovdje pored koščice, da otpustimo s ove strane. I sa ove strane, kad se pojavi kust, to je mjesto gdje sečemo. Evo ga. I pravimo batačić i karabatačić. Jao, kako on. Ne mogu da vam ga snimim sad da vidite kako se on oblizuje. Kako bi on slatko ovo pojeo. Siroma nije jao, Bog zna od kad. Od prije jedno 15 minuta. Sad imamo, ovo će nam biti za jedan ručak, znači dva karabatka i dva batka, što je sasvim dovoljno za jedan dobar ručak. Idemo dalje. Imamo krilca, isto tako okolo, i ono samo kad pusti kus, samo dole razdvojite. To vam je krilce jedno, i krilce broj dva. Charlie, ne smeš ovamo ići, dobit ćeš batinat kerla. Krilce broj dva.
I sad nam ostaje ovaj trup ovde. Ovo da ne mešamo, ovo je za jedan ručak. Ovde je belina, ovo su liđa i sad tu imamo šiju. Sad ću ja da skinem ovu kožu. Ona se lijepo odvaja, ovako. Lijepo rukom samo je odvojite. I sa druge strane, ovdje kod batka gdje ste sekli, samo je štricnete i onda faktički možete ovako ručno da je podignete. E sad ovdje nam treba da popustimo. I tu ide i ova masnoća. I onda ovu opnu. E tako. Koža zdrava. Ima na njoj masti. Nemojte je bacati. Treba će nam za supu. Ne morate jesti, nego ostavite samo za aromu. Znači, ovo ide za nešto drugo. Koža ide za supu. Tu ćemo staviti odmah šiju. Jel, nije šija, nego je vrat. Vratić isto ovako, fino. Tu nam je za supicu. I još ćemo dodati nešto od ovih kostiju. Sad idemo na belo meso. Belo meso ovako, pored ove kosti, osjetit ćete ovdje rebarca. Tu odvojimo. I uopšte nemojte da se nervirate ako vam ostane mesa na ovom. Nema veze, to ćemo iskoristiti za neki drugi ručak. Niste vi za ovdje da radite za nekog. Neko će sve čisto pojesti, ništa nećemo baciti. Evo ga. Ovo pile je bilo oko 2 kile. Kilo je 802, tako. Znači, jedno malo pile sam izabrala. Malo pile za naše seljačke uslove. Inače, u gradu je to veliko pile. A na selu su velike pileći od 3-3,5 kile. Oni domaći. A ovo je jedno malo. Evo jedna belina, odvojili. I sad isto to idemo s ove druge strane. Znači, počnemo tu pored i odvajamo. I kažem, nemojte se brinuti ako... Ja sad ne mogu ovako da vam snimim, nije mi na ruku. Ali ovako, uglavnom pored, idemo nožem pored tih rebara. I lijepo odvajamo polako. I ovdje imate ovu koščicu, tu isto odvojimo pored. Znači, faktički samo odvajamo od kosti. Sad sam ovaj malo jače ostavila zato što sam htjela da vam pokažem, pa mi nije bilo na ruku. I tu je naše belo meso, broj 2, za ručak broj 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, za ručak broj 5. Ha, ako je moguće. I sad nam ostaje ovaj deo gdje su kosti. Sad ćemo to polako, ja moram ovo samo da sklonim da bi napravila mjesta za, u stvari, evo ovako ćemo. Sam htjela poređen po ručkovima, ali ovo ćemo da isječemo kako stignemo. Zato vam treba dobar nož, jer u momentu kad dođete ovdje na ova leđa, možete malo i da polomite, ali treba će vam nekad malo i da ovako da ga capnete. Evo ga. I sad nam ostaje ovaj deo. Njega ćemo opasti da se ne sičete, jel? Ali sve polako. I ne turajte prste tamo gdje ne treba. Malo od gole, malo od dole. Mislim, ne radim ja ovo svaki dan, ali da znamo kako ide. Evo sad smo prošli polovinu i sad dolazi onaj dao kad nam treba nož. Charlie, ni slučajno da nisi probala. Gledam te. Gledaš i ti, ali gledam i ja tebe. Sad ovdje imamo malo ovog bilog mesa što nam ostalo. Ovo isječemo onako kako nam odgovara. Zavisi šta planirate. Ja ću ovaj deo samo da usitnim. E sad idemo.
Ja ću na neke ovako, evo, komade, ovako. I ostalo nam još ova strana. Ovu hrskavicu ovde, tu ću isto da upotrebim za supu. I ovako, ove kosti što su malo gulišavije, one isto mogu za supu. Ovde imamo rebarce. Evo ga. I me ovaj smeta. Rebarca od pileta. Čim osetite da ide teško, znači ima neka kost ispod, pomerite nož i tu vam je, tu da će ovaj, može i ovaj napolo, ovako slomimo. I ovo ćemo za supu, je li tako? Jedan deo za supu, jedan deo ćemo iskoristiti za nešto drugo. E tako, znači, co smo to raspravili pile? Sad idemo jednom po jednom. Idemo prvo da stavimo da nam se kuva supa, jer to najduže traje, pa ćemo na batakčiće. I idemo, znači, na prvo jelo. Supa. Šta je supa? Ništa. Povrće ubacimo. Šargarepice, luka, zeleni. Žuta supa, klasična, jako zdrava i nezaboravna. I nije se nekad moglo zamisliti nedelju bez žute supe, bar kod nas. Celer, piršun, šta imate i šta volite. Suvog začina, nalijemo vode, najbolje hladne. Nalijte sad odmah vode koliko će vam biti supe, jer kad se doliva voda, onda se zamuti. I metemo da se lagano kuva. Da se vidi? Vidi se. Da se kuva, jer njoj treba na tihoj, tihoj vatri. Jedno, sat vremena minimum da ono dobro iscedite to povrće. Može i ranije, ali što se više kuva, bolje je. I sad dok nam supica kuva, idemo na ručak broj 2 ili na jelo broj 2. Batak. Karabatak, ovde, tu ćemo lijepo da posolimo. Samo tako fino da izmasiramo. Najbolje da vam ovo odstoji malo, ako ne može da odstoji. Ne može, šta ćemo, nema tu. Šta, znači tu smo posolili i sad ćemo staviti u tigan da se peče. Ne moramo u rirnu, može u rirnu. Ovaj put ćemo u tigan da napravimo nešto malo u ajmokac. Evo sad ovde upravo se supica kuva. Vidite, polako nju ćemo zatvoriti poklopcem da ne gubi vlagu. U vruću masnoću, šta već koristite, ulje, mast, puter, ćemo staviti ove naše batkiće i karabatkiće. I ispržite sa jedne i s druge strane, onako fino da porumeni. Znači, nemojte se brinuti da će biti unutra. Pečeno tu ćemo na kraju, ali nemojte ni neku jaku vatru. Onako malo jače od srednje, tek da se fino onako peče. I sad pečemo tako lijepo dok ne porumene, onako kako vi najviše volite. Kad vam je lijepo porumenilo, onda možete da smanjite vatru i da stavite poklopac. I tako još jedno 10 minuta. Recimo ovo smo jedno 10 minuta, petlje otvoreno i sad zatvorimo, pa 10 do 15 minuta, recimo na svakih 5 minuta ga prevrnete pomalo i onda ćemo da napravimo nešto što god lijepo. I evo ga sad. Naše mesce je gotovo. Po mom ukusu ovako fino. Znači, 10 minuta prvi put i 10 do 15 minuta drugi put. Zavisi koliko voli, reši je. Sad ćemo malo da smanjimo ovu vatricu. Vatru, jel, još uvek.
A ovde, u ovu činicu, ću da istresem jednu malu pavlaku, da se vidi jednu malu pavlakicu, da je dobro razmutim. I u tu pavlakicu ću da dodam ovako jednu kašiku, ne može da stane kašika, ima ovde i ova mala, ali je prljava. Znači, otprilike jednu supenu kašiku senfa. Po ukusu. Ja stavim jednu supenu kašiku. To mi je mera. Sad sam sve ovo zabrljala, je li tako? Nema veze. I sad ću to da izmutim ovako, znači senf i pavlaku. I tu će vam biti što god lip ajmokac. Ova deca što jedu po McDonald'su kaže da je podsjeća na neki McDonald's sos. Ja ne znam, ja ne jedem u McDonald'su. To je protiv svih mojih principa. I sada, ovo je dosta gusto, samo malčice, vrlo malčice, da možemo lijepo da izmutimo. I upade mi tamo vodicu, sipamo, da možemo lijepo da istresemo. Iako mi lijepo je miris. I to stavimo ovdje u naš tiganj. Ovo ću malo da razgrnem da mogu da izmati s ovom masti. Ova masti što god lijepa što se ovdje peklo. Znači, tu ulijemo u tu masnoću. Svi sastojci su sačuvani. Sve je iskorišteno. I sada našu piletinu dobro prevrnemo u to. Sa svih strana ovako, da se to lijepo sjedini. I pustimo još malo da se krčka. Ako je prevrnemo par puta, ali ona odmah iz prve ne uvati taj sos, onda ovako, dok je prevrćamo i malo, dok se ona zagreva, onda to sve bolje i bolje ide. Već miriši što god lijepo. Znači, mišate sus, polivate po piletini, okrećete. Sad ćemo pustiti malo da se prokrčka. Jedno minut, dva, da upije tu lepotu. Što god lijepo. Možete popiti. Imamo i nestrpljivih. Znači, minut, dva. Uvijek mi se svetlo poremeti. Evo ga, krčka. Čisto da dobije sa jedne i sa druge strane da ta piletina koja je malo suva kad se peče u tiganju, bar za moj ukus, da dobije ovaj tu mekoću i da upije taj sosić. I faktički je naše ručak gotov. Sad ćemo ga i servirati. Evo ručak broj 1. Ja sam uvarila malo paste. Znači, testenine. Koliko treba. I sada dolazi naše mesice. Znači, stavimo recimo jedan batačić i prelijemo ovu testeninu sa ovim sosom. I eto, vam ručak, neka salatica, usto, što god lipo. Može malo piršun od gora, onako da napravite svečani. A ovako je očas posla jelo. Znači, jelo broj 2. Umeđu vremenu je i supica gotova. I sad, ne morate vi sve iskoristiti od supe, recimo. Možete uvek, što ja radim, da odlijem u jednu ovako šerpicu, to što ću jesti danas, sebi, može koje mesce, i to ću da zakuvam. Inače, onu kožu što ste vidjeli, onu veliku, to je naravno za mačka. Evo, ovdje ima litra supe i tu ću sad da dodam
Ovo možda se isključi, pošto je gotova. Ovo kad se oladi stavite u frižider i imate sutra sveže supe ili preko sutra. Ja ću evo danas da uzmem ovako malo flekica, možete rezance, možete napraviti grisknedle, a možete danas jedno, sutra drugo i uvek imate supice. Supice je jako zdrava za nas. Sad treba jedno 5 minuta da se skuvaju rezance ili flekice. Šta ste stavili, možete malo od gore peršuna lista da stavite i vaša supica je gotova. Dodam ja bibera uvek na kraju. Jer ne volim ovo kad kuvam supu, onda mi se nekako sva bude ko gađa crna. Pošto ovaj biber nije više kao što je nekad bio. Znači, ili u tanjir ili na kraju, zavisi. Ako imate male dece, onda sebi u tanjir. Ali supica je jako bitna pri svakog obroka. Supica. I jelo broj 1. Dobra, stara, nezaboravna supica. Što god lipo, zdravo. I ovo misa ko voli da glocka. Znači, jelo broj 1. Ništa bez supe. I na kraju nam je ostalo belina i ovaj, kako se zove, stao mimo za krilca i ovo. Od ovog ćemo da napravimo jedan krompir paprikašić. Kako ide? Iseckamo luka i krenemo. Prvo sipamo malo snoće u šerpu i zagrejemo. I onda u to dodamo seckani lukaš. I to sve malo propržimo. I sad ćemo u taj naš lukić koji se malo ispržio dodati ovo seckano meso. Sve i svašta na komadiće. I to ćemo isto malo propirjati, kako bi rekli, da dobije malo slast od tog luka. Sad možemo linuti malčice vodice. Malo aleve paprike, so biber ili u mom slučaju malo suvog začina. Promešamo, dodamo naše krompiriće. Ja to onako na krupnije, pošto će se kuvati toliko koliko i meso, pa deca vole da kažu da izgledaju kao jabuke, ovako ovi delovi. Ako je krompir veći, onda ga malo ujednačimo, jer u principu krompiru će trebati isto koliko i mesu, neki pola sata. Sad ću sve lijepo izmešamo, nalijemo vode i pustimo jedno pola sata da se krčka. Ga. To je to. Paprikašice krčka. Što god lipo. Evo i naš paprikašić je gotov. Kako znamo da je gotov, vidite, krompir je mekan. Meso, ova kožica je mekana. A sad možemo da napravimo opciju. Da napravimo podmetu. Stavimo jednu kašiku brašna i dodamo malo vodice. To nije klasična zaprška, zato se i zove podmeta, da podmetnete kao. Nije pravo, nego kao bajagi. Sad lijepo razmutimo to brašno. To inače rade puno u kineskoj kuhinji, ali oni to rade sa skrobom. Ovi, kako se kaže, kukuruznim skrobom. I to samo dodamo tu. I onda će nam se fino ova čorbica onako fino ugustiti. I sad kad to provri, naš paprikašić je gotov. Ko voli, može i nakiselo. Ono što smo zaboravili, ja uvek na kraju dodam bibera.
Tu je što god lipo. Gotov nam ručak. Ručak broj 3. I ja. Jelo broj 3. Ručak broj 3. Krompir, paprikaš. Za sve one koje volu. Što god. I mislim krompirića. Fino da se ruča. Ručak broj 3. Idemo dalje. Ručak broj 4. I sad nam je ostalo dva bela mesa, ovo jedno bebo meso, to jest, u stvari to su polovine, ali tako, ćemo uzeti i napraviti šnicla od njih. I sečemo fino šniclice i to ćemo lepo ispakovati. Ako ima 4 fine šniclice, ja sad to neko voli da izlupa čekićem, ja sam to tanko dosta isekla, tako da kad bi izlupala čekićem, onda bi ove bukvalno nestale, ne bi se grickalo meso, nego samo ne poh. Ono što uradim je jednostavno, samo malo posolim i onda lijepo ispohujemo. E sad, ako želimo da imamo više onog pohovanog, onog poha, jel tako? Onda mi upala jedna travka od ovih mojih seljačkih jaja. Tako. Onda ćemo ovako napraviti. Ja mislim da je i previše dva jajeta. Da je jedno dovoljno. Malo soli. I u to uvučkano jaje dodamo malo brašna. Znači ne ono jaje, brašno jaje pa opet. Nego ovako jednostavno napravimo kao smesicu za palačinke. Ovako, ako vam se čini da ste pregustili, možete uvek malo mlijeka da linete da bi dobili onako finiju smesu što se lakše lepi na ovo meso, jel, ovo koje smo već pobrašnavili, znači na šniclice. I sad idemo jednostavno iz ovog pobrašnavljenog u ovo jaje i onda u prizlu, ako želite, ako ćete parijski, onda samo ćosavo bez prizle, može i tako, ovdje ovo će lijepo fino da ne raste, baš će biti onako fino puno poha, a ako ćete nešto, ovo u jaje pa u prezlu. Ja sad ovdje imam tempuru. To mi je lepše. Po ukusu sve. Idemo, umačemo, popečemo. Evo, ovo je već gotovo, vidite vi koliko su to lepe, debele šnicle. Ju, ispadne mi onako, što god baš, onako momačka šnicla. E sad hoću da vam kažem da će se možda desiti ovo jaje, da vam se malo teže zalepi, ali jednostavno ponovite par puta, okrijenite, umočite, zabrljavite ga, zato što je sa brašnom, pa se onako nije da se odmah zalepi, nego mu treba malo, malo mu treba pomoći. Isto tako ako vam na kraju ostane ovog jajeta, možete da ispečete onako kao palačinku ili kao neke male dodatke, ekstra. Evo ga, idemo dalje. I evo ga, naš ručak broj 3 gotov. Pošto smo u ekonomičnom fazonu, meni je ostala i ova mala palačinka. Ali sad ću da vam pokažem debljinu tog mesa. Znači, to baš ima onako pušteno da se najede. Imamo 4 parčeta, 2 veća, 2 malo manja. Mama, tata i deca. I ovo ekstra palačinkice koje repete. Pomfrit u sto sa salatom, pire krompir sa barenim povrćem i eto, ručak što god. Idemo dalje. I sad idemo sa našim poslednjim komadom. To ćemo ovako iseckati na neke fine parčiće.
kako vam odgovara, kako ste raspoloženi. Ako ste raspoloženi, možete i na žilijen, ili na kockice, ili na trouglove, bilo šta. Lepši su ovako sitniji komadi, barem meni. Ali kažem, sve zavisi od vas i od vašeg raspoloženja i od vašeg ukusa. I sad kad smo to iseckali, prebacimo ovako jednu činicu, časicu. Šta nam treba sad za to? Treba nam, naravno, malo posoliti. Treba nam malo belog luka u prahu. Koliko vam se sviđa. Treba nam malo ljute papričice, to jest ove aleve ljute paprike ili obične ljute. Treba nam, primjer, jedna kašika ulja, jedna do dve. I ako imate, malo soja sosa. I sad ćemo to sve izmiješati i pustiti da se marinira. Najbolje da stoji preko noći, ali znate, ovo je jedna od onih kineskih varijanti ili azijskih, kad se to lijepo sve ovako poprimi mirise. To nam je ručak broj 5. I evo sad je naša marinadica odradila svoj posao. Stavit ćemo tiganj zagrejati, ne treba masti, ne treba ulja, ne treba nikakve masnoće, zato što smo ovdje u marinadu već stavili to ulje. Samo ćemo lijepo sve to istresti i ispržiti. I evo sad vidite kako ono lijepo već pušta masnoću, znači ne treba nam ništa dodatno, a jako lijepo miriši, što god. I evo sad kad smo piletinu ispržili onako kako nam odgovara, sad ćemo u to dodati jednu kašiku kikiriki putera, koje ja razmutim sa malo vode. Ovdje mi skoro već nestalo, pa sam to uradila u ovoj tiglici. Prelijemo i uzimamo ovaj kikiriki sa komadićima. Kako volite, i sad to pustimo ovako fino da se krčka. U međuvremenu sam ja obarila malo pirinđe kao prilog, uz to možete isto neko povrće. Povrće možete i ovdje da dodate, ili recimo neko šampinjune, ili pored toga brokoli, karfiol, šta vam volite. Vidite kako ono ima već gustina tog nekog u pireu, ubože u ovom puteru. I onda vam se spravi sosić fini. Dodajte vode do željene gustine. Evo ja ću sad dodati još malo vodice, pošto mi se baš zagustilo. Napravite onako da bude fini sosić. Ovo smo već pravili i svima se jako sviđa. Sad u ovo možemo dodati bibera po želji, ili ljutine po želji, ili soli vam neće trebati, ili kikiriki puter je baš onako slan, a solili smo i meso. Znači, što se mene tiče, još malčice vode i pustim da prokrčka, i to je što god gotov ručak za čas posla. Sad ćemo ga servirati. Ne znam da li se vidi, uvek mi svetlo nije baš najbolje ovdje. Nadam se da vidite dobro. Znači, gustina sosa kako vi volite. I ja, već sam sad stavila ovdje malo pirinča i sad stavimo ovo uz tu našu piletinu i možemo da polijemo i ovako preko ko voli. I uz to dodamo jedan neko povrće ili salatu po vašem izboru, i ručak broj 5 ili ti jelo broj 5 je gotovo. I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama, od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo,
da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.